Još 83. godine sam počeo da se bavim rukometom kao igrač kod Čika Miće Mladenovića u ekipi Železničara. Karijera je bila zaista uspešna, međutim došlo je do povrede 89. godine, gde sam ja trenirao, igrao, ali je to već bilo malo sumnjivo. Uporedo sa rukometom i bavljenjem sportom završio sam Fakultet fizičke kulture i to mi je dao povoda da uđem u te trenerske vode, tako da sam počeo 92. godine da radim sa mlađim kategorijama RK Železničara. Vrlo uspešno, za 4 godine prošli smo 4 ranga takmičenja, formirali smo jednu novu ekipu od tih mlađih kategorija Niš Ekspres, koji je ušao u drugu saveznu ligu, odmah ispod Železničara. Tako da je taj deo što se tiče mlađih kategorija zaista bio uspešan. 2001. godine mi se ukazala prilika da uzmem i prvu ekipu Železničara. Prva godina je bila naporna, zaista borba za opstanak, ekipa koja se bila rasformirana prethodne godine. Međutim, sledeće godine Saša Živić mi je pružio poverenje kao predsednik kluba, tako da sam ja oformio ekipu, to su bili igrači uglavnom iz Niša i bio je samo jedan sa strane, Srđan Jovanović, a uglavnom su svi igrači bili iz Niša koje sam ja povukao iz drugih klubova kad su oni otišli u prethodnom periodu. I zaista ta sezona je bila, tad je bila Liga Srbije i Crne Gore i mi smo jednostavno odigrali to prvenstvo zaista dobro i na kraju smo izborili treće mesto, što je drugi ili treći rezultat u istoriji Železničara. Posle tog uspeha i izlaska u Evropu, ukazala mi se prilika da dođem do rukometnog kluba DIN, koji bi imao ambicije u tom trenutku, zaista jedna dobra ekipa, imali su ambicije da uđu, da se kvalifikuju za Ligu šampiona. Mi smo uspeli u kvalifikacijama da dobijemo Dinamo Akvo iz Volgograda i to je bio najveći uspeh tog trenutka. Uspeli smo da uđemo u grupnu fazu i te 2003. i 2004. godine ušli smo među 16 najboljih ekipa u Evropi, što je zaista veliki uspeh za Srbiju. Posle toga, znači od formiranja Srbije kao države 2006. godine, mi smo i dalje nastavili sa uspesima, osvojili smo kup 2003. na četvrtu, posle toga smo osvojili još 3 kupa, 2006. 7. i 8. Zaista to su bili fenomenalni rezultati. 2008. se desilo nešto zaista lepo, jer Niš, osim Mašinca, nije imao osvojenu titulu prvaka države. Mi smo te 2008. uspeli, zaista na jaka borba, jake ekipe, tu je bio i Knjaz Miloš, Vrnjačka Banja u to vreme, Jagodina, zaista, znači, dosta dobrih i kvalitetnih ekipa i mi smo uspeli da donesemo titulu prvaka države, što je za mene bio zaista najveći uspeh, ne samo za mene, za grad Niš pre svega, jer doneti titulu u jednom sportu je zaista jedna velika stvar. I mogu da vam kažem da posle toga zaista bilo je tu puno rezultata, osvajanje vice šampionske titule, ali moram da vam kažem da smo 2007. ovo, što se tiče tog dela, kao što ste malo pre rekli, ja sam 18 godina trener Neise, samo jedne godine nismo izašli u Evropu, svih tih godina smo izlazili i zaista smo pravili dobre rezultate. Ulazili u četvrtfinale, polufinale, kao evo prošle godine smo pobedili ekipu Madire, ušli u polufinale, ali da kažem, ono što je najbitniji i najveći uspeh, opet se vraćam na grad Niš, na Srbiju, Neise je 2007. godine osvojila Challenge Cup, zaista u jednoj poznatoj utakmici. Prvo smo igrali protiv Kluža u tom finalu, izgubili sa 9 golova razlike, a onda ovde u hali Čajer, pred prepunim gledalištem, odigrali jednu fantastičnu utakmicu. Ja stalno pričam, zadnjih 2 minuta i dan danas ne gledam, emotivno shvatam. I uspeli da dobijemo sa tih 9 golova razlike i
zbog boljeg skora osvojili Challenge Cup. Evo, sad je 2021. Još uvijek nijedna muška i ženska ekipa u rukometu nije osvojila jedan trofej što se tiče Evrope. Imate zavidnu trenersku karijeru. Kako prepoznajete talenat? Neko ima želju da se bavi sportom, ali mu nekako to ne ide. Kako od jednog deteta napraviti dobrog sportista? Pa da vam kažem, Niš je zaista rukometni grad. Ima dva izuzetna kluba. RK Železničar i RK Nis u ovom trenutku. Jednostavno, ovo podnevlje je, ja mislim, stvoreno za rukomet. Manje, više za košarku, jer nemamo mi neke dvometraše kao što imaju neka podljeda, hajde, Dinarski kraj tamo, gde su ljudi preko 2 metra. Ovde zaista slabo ima fizički takvih osoba. I ono što je jako bitno, rad po školama treba da se prati. Jednostavno, mi smo napravili jednu školu rukometa još 2006. godine, gde smo imali 10 profesora koji su radili sa tom decom. I treba pratiti, naročito u četvrtom, petom razredu je jako bitno da se selektiraju ta deca. I naravno, mora da se zna da li su to duge poluge, da se prati, naravno, i poreklo odakle su, šta su, roditelji koje su visine, baba, deda. Znači, sigurno da postoje tu u toj selekciji puno stvari koje treba da se vide. I naravno, inteligencija je vrlo bitna za sport, jer ne može neko ko nije inteligentan da se bavi sportom, jer zaista to je, ako vi imate 5 rešenja, treba u sekundi da izaberete najbolje rešenje i da dođete do nekog cilja. Tako da ima puno stvari i stavki koje treba da se vide, ali pored svega toga, ta deca treba puno da rade, pored talenata. Ja stalno pričam, neko priča talenat, nebitan rad, neko kaže rad bez talenta. Međutim, ako niste talentovani, pitanje je da li može da budete dobar igrač. A na kraju krajeva, ako ne radite, a budete talentovani i lenji, onda također ne možete da budete igrač. Znači, ta kombinacija, jednostavno, talenat i rad je nešto gde pravi zaista, naravno, uz selekciju dobri igrači. Ono što je takođe interesantno za vas jeste da nikada niste otišli iz ovog grada. Da. Sigurno pa, su vam se pružale šanse. Pa jesu, sigurno. Bilo je ponuda i ponuda zaista, ali jednostavno tu sam vezan za grad, jednostavno hoću Nišu da ostavim i to što sam ostavio, daće Bog i da budu još mnogo trofeja. Jednostavno, tu mi je porodica, svi smo na okupu, jer pazite, otići u inostranstvo, jeste lepo, sigurno bi bilo više i para, međutim, pare nisu sve u životu, jednostavno, ja sam našao neki svoj život, tako da sam se opredelio za grad Niš. Šta biste ono možda na kraju preporučili nekim mlađim generacijama, da li da se ipak okrenu sportom, pa makar i rekreativno zbog svog zdravlja? A šta biste roditeljima? Čini mi se da su sada nekoliko vremena promenila, da više sada roditelji žele da im deca budu, da se bave nekim sportom od same dece, čini mi se, dok je ranije bilo obrnuto. Da, nekad roditelji nisu ni znali da im deca treniraju neki sport. Pa prvo da se manu, previše su telefoni u pitanju, kompjuteri, laptopovi, jednostavno deca su okrenuta tim igricama i zaista imamo jedan veliki problem što se tiče fizičkog vaspitanja, pre svega u tim osnovnim školama. Ovi novi zakoni su doveli do toga da i profesori moraju da imaju neki drugi stav. Ranije je bilo to mnogo strože. Sad smo došli u situaciju da deca vrlo slabo rade na časovima fizičkog vaspitanja, da jednostavno ne može ni profesori na neki način da ih nateraju na ovo. A što se tiče roditelja, pa preporučio bih roditeljima da ne dolaze na treninge, jednostavno da puste decu da oni izaberu svoj sport. Jer previše su roditelji postali osetljivi, previše trče za tim, da kažem, prokletim novcem i manje vremena posvećuju deci i onda misle da njihova deca mogu da postanu vrhunski sportisti. Zaista, ta selekcija je vrlo, da kažemo, teška, naporna. Kad pogledate tenis, od milion njih jedan ako prođe, tako i u rukometu. Znači, treba sigurno
500 dečaka ili devojčica da bi se izvukla neka ekipica solidna, naravno uz pojačanje sa strane da se napravi. Znači treba dosta odricanja i upornosti, mislim da ova deca nisu mnogo uporna, da treba da budu mnogo više upornija i jednostavno sport je nešto zdravo, uzmite Izrael, oni zakonski moraju svakog dana da trče, da se bave sportom, pre svega i za odbranu države na kraju krajeva.